Temelji na kojima je sazdano naše društvo su vladavina prava i socijalne pravde, načela građanske demokratije, ljudska i manjinska prava i slobode. Kršenje prava jednog čoveka duboko se tiču prava i slobode svih drugih građana. Poštujemo državu u onoj meri u kojoj ona štiti naša prava i kroz vladavinu zakona garantuje ravnopravne uslove za sve. Kada praksa odstupi od tog univerzalnog pravila, rađaju se nezadovoljstvo i nesigurnost. Možemo da ih kanališemo kroz zakonom definisane procedure, kroz građanske akcije i pokrete, kroz javne manifestacije poput protesta. Nađemo način da pokažemo nezadovoljstvo, ali teže uspevamo da nezadovoljstvo pretvorimo u konstruktivnu akciju kojom primoramo organe vlasti da štite naša prava. Čini mi se da je demokratija kod nas davno izgubila bitku sama sa sobom, nažalost. Mi moramo da budemo svesni da napori da se u ovoj državi nikada ne dogodi građansko društvo traju jako dugo. Da su oni u jednom trenutku, naročito nakon Drugog svetskog rata, bili izuzetno nasilni. Da su oni u jednom trenutku Miloševićeve vladavine izuzetno kulminirali i doveli do toga da se čak i fizički obračunavalo sa onima koji su zahtevali građansko društvo. Da su oni u proteklih desetak ili 20 godina banalizovani do te mere da je ubijena svaka želja da se više bori za to građansko društvo, jer su to građansko društvo izdali upravo oni koji su trebali da ga štite. U toj situaciji mi moramo da ostavimo otvorenu mogućnost da Srbija ne želi građansko društvo. Pasivnost našeg društva proističe iz jednog podaničkog sistema koji se preobražavao. On nije bio stalno isti, ali uvek zadržavao tu vrstu podaništva. I mi moramo da shvatimo da smo u jako, naravno, nezgodno vreme, tamo 1990. imali nešto što je kao trebalo da liči na prve slobodne izbore, a da je zapravo i ta vrsta demokratije tada bila iznuđena i dogodila se na silu i zapravo je služila tada Miloševiću i SPS-u tokom 90. godina za jednu vrstu manipulacije i građanima i političarima i međunarodnom javnošću. Pa onda tamo 2000. godine znamo također šta smo dobili, da ne ulazim u to sad presabiranje te naše neslavnih poslednjih 25 godina, jel? Tog našeg bačenih četvrt veka. Tako da se mi svemu tome i dalje još uvek učimo i to je bila idealna prilika, jedan fantastična alkemija u kojoj će to sve rezultirati gađenjem jednog velikog broja ljudi koji će onda odlučiti da ipak bolje da ne participiraju. Mislim da tek treba mi da se naučimo jednom odnosu gde zapravo učestvujemo u društvenim pitanjima sa verom da će naše učešće doprineti nečemu. Često smo mi takođe imali iskustvo da naš angažman je rezultirao krajnjom suprotnošću od onoga što su mi tim angažmanom želeli. Ljudima u 21. veku nedostaje uverenje u uspeh. To je možda jedna od istorijskih lekcija koje nismo preskočili, nego smo pogrešno razumeli. Revolucije se nisu završavale nikada blagostanjima, niti konačnim rešenjima u nekakvim društvima i državama. Revolucije su se završavale tako što su uvodile društvo u razvoj. Da bi se pokrenula građanska inicijativa, da bi se pokrenula opšte bilo kakva borba za svoj kraj, svoju ideju, potrebno je znanje. Potrebno je znanje o društvu u kojem živiš, u društvu kako treba živjeti u njemu, kako je moguće živjeti u njemu, kako je dozvoljeno živjeti u njemu, a ne na način na koji ti to mediji ili država određuje selektivno, već na način na koji ti ustav ili zakon dozvoljava to. Ulica je danas zaista postala ono mesto na kojem se okupljaju pristojni i vaspitani ljudi da bi odbranili sopstvena prava. Postajete prokuženi u društvu. Bezmalo ono što smo koristili kao metaforu da kogod se istakne, vrati ga masa u blato, se pokazuje kao jedan sociološki fenomen koji je zaista takav. Vi možete da budete dobar primer, ali ne možete da opstanete kao takav. Vrlo brzo vam nametnu nekakve epitete da ste plaćenik, da ste ludak, da ste, ne znam, poslati od nekog, da vi sve to radite iz ko zna kakvih razloga. I onda i onaj koji bi zaista možda i iskreno hteo
da nešto uradi u svojoj sredini i da promeni, on odustaje, jer vidi da ste vi upali u situaciju u kojoj vas apsolutno svi mediji i apsolutno ceo establishment hvata u stupicu u kojoj ispadate krivi zato što ste drugačiji. Ovo nije pitanje biti drugačiji, ovo je pitanje imati slobodnu svest. Po meni lično bi to trebalo da bude izraz nezadovoljstva koje svakodnevno iskazujemo stvarima koje nas tište ili nas ugrožavaju. Takav akt je vrlo važan u svakom zdravom društvu gde opet pojedinac preuzima tu ulogu donosioca odluka. Meni je nekako i potresno da su inicijative kao što je naša nekakav svetli primer u moru loših stvari koje se dešavaju u našem društvu. Mislim, su građani apsolutno izgubili i potrebu da glasno kažu šta im se u jednom društvu ne sviđa, u njihovom neposrednom okruženju, u funkcionisanju sistema. Mi za takvih primjera imamo beskonačno. Zašto se plaše, duboko je pitanje, ali mislim da nema zapravo čega da se plaše. Sistem nije kontrola svega, da je on jedan hotičan, jel da, sistem, i da je vredno samo po sebi da se kaže ovo mi se ne sviđa. Jer to država, to smo mi, niko drugi. I ti resursi koji se koriste treba nama da služe. To upravljanje treba da bude naše, taj javni prostor treba da bude naš, taj park je naš i ako se tu nešto ne uredi, ako mi ne uredimo, nema ko drugi da zapravo se pita oko toga. Bilo koja građanska inicijativa ne treba da ulazi u bilo kakvu borbu iz razloga pobede, funkcije ili bilo kakve privilegije. Ovo nije pitanje pobede, ovo je pitanje dostojanstva. Ja živim u ovoj zemlji i to je pitanje meni i moje porodice. U toj situaciji se postavlja pitanje ko je taj koji će da nešto pokrene. Budimo realni, tražimo nemoguće. Ja, naravno, sam duboko ubeđena da je to parola koja je bliska svakom mladom čoveku. I zapravo se očekuje aktivizam tih mladih ljudi na različite načine. Naš mladi junak počeo je da se bavi građanskim aktivizmom u svojoj 15. godini. Tada je vozio bicikl i primetio da je biciklistička staza nebezbedna, da postoje rupe, da je rasveta pokvarena, a tuda čak prolaze i automobili. Na internetu je video da postoji više građanskih službi koje bi trebalo da vode brigu o uređenju grada. Bio je niži od šaltera u saobraćajnoj inspekciji kada je podneo prijavu da se na biciklističku stazu postavi znak zabrane za automobile. Ali usledilo je čuveno "nije to u našoj nadležnosti". I onda je prebačeno drugom, pa trećem organu i na kraju je ispalo da niko nije nadležan da postavi takav znak. U naredne 3 godine mladić je podneo 200 prijava, što je nadležne službe strašno nerviralo. Zvali su njegove roditelje, žalili se da im dosađuje i tražili da utiču na dete. Jedna inspektorka je rekla da joj ne pada na pamet da po prijavi jednog balavca izlazi na teren. Uprkos tome, nastavio je da podnosi prijave inspekciji i uporni građanski aktivizam se isplatio. Danas je biciklistička staza, duga 5 km, sasvim pristojno uređena. Stajališta gradskog saobraćaja su druga velika akcija koju je preduzeo. Tokom letnjeg raspusta obišao je 2600 stajališta na ukupno 145 linija gradskog saobraćaja i popisao nedostatke na njima. Na većini stajališta nije bilo ni brojeva linija, ni reda vožnje. Belešku na oko 100 strana pretočio je u prijavu. Inspekcija je izdala nalog Direkciji za javni prevoz da popisane nedostatke otkloni u roku od 30 dana, ali se to nije dogodilo. Posle 2 godine, naš mladi aktivista i njegovi prijatelji počeli su sami da obeležavaju stajališta. Sakupili su novac, propisanom bojom ofarbali stubove i postavili novi red vožnje, baš onako kako je grad Beograd propisao da treba da izgleda. Na stajalištima koje su uredili, ostavili su znak njihove organizacije, kao dokaz da su učinili uslugu društvu i uradili ono za šta Beograđani plaćaju gradske službe. Direkcija za javni prevoz nagradila ih je prijavom inspekciji. Direkcija je smatrala da su načinili prekršaj time što su na mapama neovlašćeno koristili gradski grb i što su neovlašćeno reklamirali svoja udruženja građana Imamo plan. Njihovo udruženje ima 4 člana. Gradski organ vlasti je insistirao na tome da udruženje, iako je učinilo dobru stvar, nije bilo nadležno da uređuje stajališta, pa ga je zbog toga kaznilo. Ali zaštitnik građana je utvrdio da taj gradski organ nije nadležan da udruženje kažnjava. Zahvaljujući tom formalnom propustu, gradska uprava je, postupajući po preporukama zaštitnika građana, poništila nalog komunalne inspekcije kojim je udruženje kažnjeno.
Iz istih razloga opustavljanje i postupak pred prekršajnim sudom. Zaštitnik građana je zatražio od gradske uprave grada Beograda da u buduće ne kažnjava građanski aktivizam, već da nađe način kako da sarađuje sa svima koji upozoravaju na propuste u radu gradske vlasti i svojim savesnim radom nastoje da ih sami otklone u interesu svih građana čiji je Beograd glavni grad. Naši mladi aktivisti smatraju da postoji mnogo stvari koje se mogu popraviti bez velikih ulaganja. Cilj im je da probude svest institucija, jer su se udaljile od građana, ali i da istaknu potrebu i važnost različitih građanskih inicijativa. Ombudsman je primer nezavisne državne institucije koja služi potrebi građana da imaju pouzdane i efikasne organe javne vlasti, koje će im garantovati ostvarivanje prava zasnovanih na zakonu. Teško je zamisliti da bi, recimo, bespravno rušenje objekata u Sava Mali u Beogradu moglo da ima epilog kakav je usledio, da ombudsman nije koristio svoje ovlašćenja, pa utvrdio i javno objavio sve relevantne činjenice. Jer jedno je kad neki mediji objavi podatke vezane za neko nezakonito postupanje, a drugo kad to učini nadležni kontrolni organ koji ima pravo na neposredan uvid u procedure informacija. Kada zaista želi nešto da zataška, svaka vlast nađe način da se izbori s pisanjem medija i akcijama nezadovoljnih građana. Ali je daleko teže izaći na kraj sa državnim organom, dovoljno hrabrim i odlučnim da dosledno primeni svoje zakonske ovlašćenja. A kada se dogodi da takav nezavisni kontrolni organ dobije i podršku javnosti, uspeh ne izostaje. Primera koji to pokazuju proteklih 10 godina koliko zaštitnih građana postoji ima napredak. Po opštem značaju za funkcionisanje društva i sistema vlasti, kao i po značaju za rešavanje konkretnih problema sa kojima su se građani suočili, izdvajaju se i primeri koje zaštitnih građana pokrenuo po sopstvenoj inicijativi. Pored slučaja Sava Mala, dovoljno je pomenuti rešavanje problema pravno nevidljivih osoba, zatim inicijativu da se u Republici Srbiji osnuje javna banka matičnih ćelija i tkiva, potom incident na paradi ponosa u Beogradu ili utvrđivanje nezakonitog prikupljanja informacija o građanima od strane Vojno-bezbednosne agencije, a posebno pokretanje postupaka vezanih za nestale bebe. Da li smo mi dobili jaku instituciju zaštitnika građana ili smo dobili jakog Sašu Jankovića? Da li smo mi dobili jakog poverenika ili smo dobili jakog Rodoljuba Šabića? Kapacitet ličnosti je poklopio sa institucijom koju oni zastupaju. To je jedna velika demokratska tekovina. Da imate institucije koje su naravno i ljudi. Pa institucija je čovek, odnosno čovek čini tu instituciju. Pogotovo, moram da to kažem, kod nas, gde su institucije do te mere oslabljene. Mi u troje ljudi imamo snažne institucije zato što su oni snažni ljudi koji brane te nezavisne institucije. Oni su najpre organi koji kontrolišu određene delove vlasti, ali kroz taj svoj rad čini se mnogo efikasnije nego neki drugi mehanizmi koji smo imali. Oni upravo građanima i saopštavaju šta su njihova prava kroz, da kažem, pokazne vežbe o tome gde su ona eventualno prekršena, kroz saopštenja, kroz pokazivanje kako bi trebalo, kako ne, imamo izveštaje redovne, godišnje, pojavljivanje tih ljudi u medijima. Definitivno je primetno, barem za mene, a čini mi se da još pre onda za građane koji nisu u toj meri upoznati sa stvarima u toj oblasti, da od kad smo zaista dobili te organe, da se daleko više u društvu govori o pravima građana i njihovim eventualnim povredama. A već je to veliki korak. Nezavisni organi su ključni korak takođe. I to upravo zato što su oni državni organi. Dakle, mi imamo izuzetno mnogo institucija nevladinih, institucija civilnog društva. Imamo čak još i neke preostale medije. Ali je izuzetno važno kad državni organ nešto govori. I naravno da postoji opasnost šta će se desiti ako trenutni poverenici, kad se njima završe mandate, šta će biti. Ali to moraju biti jake ličnosti. Ako država postavi nekog ko će biti ispod nivoa današnjeg, to znači da to više nije ta institucija i da je država i to stavila pod svoju kontrolu. Mi nezavisnost teško razumemo.
autonomiju teško razumemo. I to je taj veliki paradoks. Mislim da su te nezavisne institucije jedan od ključnih šrafova u celom sistemu, ali da nisu dovoljan niti i dovoljno da oni jedine rade. Mislim da dok ne bude se napravila to podela vlasti koja zapravo funkcioniše, takve institucije će biti važne, ali njen pun potencijal neće biti ostvaren. Jer šta znači kada Zaštitnik građana izađe sa nekom temom, ako se ona ne dovede do kraja, sudski isprocesuira i zapravo zaokruži. To će biti dobra stvar, ali dok se ne izborimo da i ostale grane profunkcionišu, neće biti dovoljno. Mi smo videli u čitavom nizu situacija da se samo njihov glas čuo. I videli smo još nešto jako važno, to je da građani u njih imaju poverenje. I mislim da je to najvažnije. Naši građani koji nemaju poverenje ni u šta, i ni u šta što je državno za početak. I tu je početak kraja države. Dakle, država ne može da postoji ako građani u nju nemaju poverenje. Naši poverenici, naši ombudsmani su ti koji su to poverenje zaslužili i pokazuju već time značaj, ključni značaj tih institucija. Kada govorimo o prepoznavanju, dakle, te uloge i tog značaja sa aspekta ili od strane izvršne vlasti, tu stvari stoje znatno loši. Evidentno je, dakle, to ta decenija, potvrđuje decenija ili koja godina više, da su, dakle, u fundamentu tog prepoznavanja, pod navodnicima, dakle, otprilike neke predstave, dakle, to je nešto što mora da postoji. To imaju te zemlje stare demokratije, to ima i u Evropskoj uniji, to ti naši potencijalni partneri u tom integracijnom procesu od nas očekuju, pa ćemo i mi to imati. Međutim, ta se uloga doživlja gotovo kao kozmetička. Dakle, to se mora imati, a šta zapravo te institucije rade i koju im pomoć realno treba pružiti, to baš i nije tako bitno. Država, organizovana društva postoji upravo zato da bi ljudi živali sretnije, kvalitetnije i bolje, a to znači da ostvaruju ta prava koja su sad po pravilu upisana u ustave i zakona većine zemalja, bar onih zemalja koje pretenduju da budu demokratski. Čečer kaže, znate šta, jako je malo stvari koje čovek, ako stvarno želi da ih uradi, ne može da uradi. I onda dodaje i kaže, a nema ni jedna stvar koju čovek, ako stvarno ne želi da ih uradi, mora da uradi. Ako sebe dovedete u poziciju da vršite neku javnu funkciju, onda sebi morate postaviti zadatak da je jedini limit zakon, ustav i pravo. Sve drugo vodi u rizik proizvoljnosti i po pravilu gubitak te nezavisnosti. Osećam se naravno ravnopravno sa svojim kolegama zaštitnikom i poverenikom i ja bih ocenila našu saradnju kao izuzetno dobru i sarađujemo zaista po svim pitanjima koje su od značaja za naše građane i građanke, a sve u cilju boljeg pružanja zaštite onima zbog kojih smo zapravo osnovani i zbog kojih postojimo. Ta saradnja nezavisnih kontrolne organe, kako bih rekao, logična stvar. Aktivnosti su vrlo često komplementarne sa institucijom zaštitnika građana u najvećoj mogućoj meri. Neke aktivnosti, poput recimo nadzora nad provajderima mobilne telefonije ili nadzor nad provajderima interneta i neke akcije u vidu zakonodavne inicijative ili inicijativa za ocenu ustavnosti, neki propisa koji su recimo našim bezbednostnim strukturama davali mnogo, mnogo više prava ili prava pod navodnicima, dakle, za prodor u privatnost građana nego što to Ustav Srbije dozvoljava, su rezultirale, dakle, posle duge borbe, mi smo zaista u normativnom, bar u normativnom sistemu napravili krupne korake u vezi sa zaštitom privatnosti građana, naročito u vezi sa tom tajnošću komunikacija građana. Dakle, uradili smo mnogo više nego neki drugi. Treba analizirati celokupan rad zaštitnika građana, ombudsmana. Vi ovde imate više hiljada slučajeva na kojima je on radio. Neki od njih su dospeli u javnost, neki od njih jesu i te kako zanimljivi, gde se vidi da državni organi ne funkcionišu na pravi način i oni naravno moraju da ostanu kao opomena za sve nas šta se može desiti ukoliko se država ne kontroliše. Međutim, ono gde treba staviti akcenat je i na tih ostalih više hiljada slučajeva u kojima je on radio, gde su građani dobili direktnu podršku, gde se on u njihovo ime obratio državnim organima, tražio da učine nešto za njih i na kraju u tome je uspeo. Sve analize koje govore o efektima rada, govore o velikom procentu preporuka koje se izvršavaju, govore o malom broju preporuka u kojima se državni organi nisu ponašali u skladu sa tim što je od njih traženo i to su ti politički osetljivi slučajevi koji jesu i takako važni i u kojima svi mi zajedno moramo insistirati.
Posao zaštitnika građana nije da prinudi, već da snagom argumenata, institucionalnim i ličnim autoritetom uveri organe vlasti da isprave greške koje prave prema građanima, a da svoj način rada unaprede. Ustav i zakon nalažu da grešku radu organa vlasti utvrdim, upozorim i preporučim kako da se otkloni. Ako vlast želi da čuje, alarm je tiši. Ako pokriva uši, moj glas mora da bude jači. Jer zakon mora da važi podjednako za sve. Noću i danju. U Beogradu, Nišu, Vranju, Subotici, Loznici. U celoj Srbiji za sve građane. Ako prava postoje samo na papiru, tu nema mnogo demokratije. Demokratija je mogućnost ostvarivanja prava. Smisao institucije zaštitnika građana je da bude brana samovolji nosilaca državne vlasti. Unutrašnji glas koji štiti vlast od same sebe. Kada bilo ko od predstavnika države kaže ispitaćemo navode ombudsmana, svesno ili nesvesno urušava autoritet države koji služi. Ako je država slaba, ako ne poštuje zakone i ne sprovodi preporuke kontrolnih institucija i ombudsmana, i garantovana prava građana su slaba. Mi, svi mi smo poslodavci organa uprave, pa i zaštitnika građana. Ali njegova mogućnost da štiti građane zavisi od naše podrške njemu. Garantovano.